Gospodine Ćiriću, evo, dočeka smo lepo i novu godinu na trgu, lepa organizacija, bilo je puno ljudi, riblja čorba, koncert, onako ispunio sva očekivanja sugrađana i naravno ljubitelja ove grupe. Recite nam, pretpostavljamo da neće biti slabije organizacije kada je u pitanju doček pravoslavne nove godine. Biće tu nekih organizacija, nekih događaja, nećemo ostaviti tek tako. Pa recite nam kako je planirano da se organizuje i doček pravoslavne nove godine na trgu? Naravno, što se Doma kulture tiče, mi smo zaista, čini mi se, novu godinu uradili onako kako treba, kako smo navikli naše sugrađane. Kažem, nije bilo ni jednog incidenta, što je zaista više nego pozitivno za jednu takvu novogodišnju noć i količinu ljudi koja je bila na trgu. Riblja čorba je zaista uradila svoj deo dogovora, da kažem, ili koncerta. Maksimalno 2,5 sata je trajao koncert. Količina ljudi, odnosno ljudi koji su se skupili na trgu, možda nije bilo onako kako smo očekivali, bar sve vreme trajanja koncerta, ali dobro, bilo je zaista mnogo hladno vreme, tako da je i očekivano bilo da će ljudi da ostanu možda i kod kuće, da se bolje u toplom nego da izađu na trgu, ali u svakom slučaju to u tom nekom vremenu, od sat vremena, pola sat pre i pola sat posle dočeka nove godine, bilo je par hiljada ljudi, verovatno 4-5 hiljada ljudi, tako da je to ono što smo, kažem, i očekivali sve vreme. U svakom slučaju, posle organizacije te nove godine, sad ide naša srpska nova godina, tako da smo se mi potrudili da za naše sugrađane organizujemo i doček srpske nove godine na trgu. U pitanju su dva trubačka orkestra, prošlogodišnji učesnici Guče, naš orkestar Kobre iz Pirota i orkestar Saše Krstića iz Surdulice. Otprilike po sat vremena će otprilike trajati pojedinačno koncert i jedne i druge grupe. Negde oko 12 sati bi trebalo da budu 10 minuta da odsviraju 2-3 zajedničke numere. Mislim da će to biti interesantno našoj publici. Naravno, u 12 sati bit će vatromet koji neće biti onako dugačak i veliki kao što je bio za običnu novu godinu, ali u svakom slučaju bit će sigurno interesantno našim sugrađanima i naravno čaj i kuvarno vino kako smo i navikli naše sugrađane. Dakle, još jedna lepa organizacija i svi oni koji ne znaju gde, eto prilike da i ovu novu godinu... I koji znaju gde mogu da dođu na trgu, uopšte nije sporno. E sada, sa druge strane, u ovoj godini i neposredno pred kraj prošle nove godine, sva javna preduzeća i ustanove bavile su se jednim ozbiljnim pitanjem, moglo bi se reći, a to je broj zaposlenih u ustanovi u kojoj rade. Dakle, vrlo ozbiljno pitanje, nešto što je i zakonski regulisano sada i tek će se tu raditi neke izmene. Kako stoje stvari kada je Dom kulture u pitanju? Što se broja zaposlenih tiče? Ima li viška, manjka? Pa, znate šta, realno nama fale nam određeni broj radnika, mislim, ono što bi bilo potrebno da bi Dom kulture možda funkcionisao na nekom većem nivou. U principu bi nam trebalo verovatno neki mlađi ljudi koji bi možda više povukli nego što su sadašnji, da kažem, radnici spremni, ali u svakom slučaju Dom kulture je, nažalost, prošle godine ostao bez jednog radnika zbog smrti, drugi radnik je otišao na tržište rada, tako da već mi imamo dva radnika manje u odnosu na prošlu godinu i mislim da neće biti problema što se tiče ovih radnika koji su ostali u Domu kulture. Ali dobro, vidjet ćemo kako će se to da se reši u okviru opštine, na skupštini ili gde već treba da se odlučuje o tome. Kažem, kad bismo imali mogućnost da zaposlimo, nama bi zaista bi nam puno značilo da zaposlimo dva, tri čoveka, sveže krvi, ali šta je tu je. Što se tiče i sada ovog plana za ovu godinu, pretpostavljamo da ste ga već napravili, bogat plan i program, to smo najavljivali i oko nove godine kada ste održali onu poslednju konferenciju za novinare, ali ajmo da najpre najavimo prvo tromesečje. Sigurno će biti puno organizacije kada je Bioskop Doma kulture u pitanju, a kada su u pitanju i koncerti i druge organizacije. Šta biste mogli da najavite Piroćancima za prvo tromesečje? Pa što se plana i programa tiče, nažalost, ustanove kulture moraju da naprave plan do kraja juna meseca. Tako ide zakonski, znači do kraja juna meseca moramo da napravimo plan za narednu godinu. Što je zaista malo, skoro nemoguće uraditi, bar nije moguće uraditi onako kako bi trebalo, zato što finansijski planovi idu tek tamo negde krajem decembra, se znaju.
tako da smo u svakom slučaju odavno napravili plan za ovu godinu. A što se tiče programa koji će imati, naravno nastavit ćemo sa koncertnom sezonom klasične muzike, odmah kraja meseca ćemo imati prvi koncert. Još uvijek se nismo odlučili ko će da bude, odnosno čekamo, ako se sećate, još od, čini mi se, 2013. godine, Jovan Kolundžija je trebao da bude naš gost. Trenutno ne možemo da stupimo u kontakt s njima, da li nisu u zemlji, tako da vidjet ćemo da li će biti to njegov koncert ili će biti neki drugi koncert. U svakom slučaju očekujemo naredna 2-3 mjeseca da i on održi koncert u Pirotu. Naravno, najbitniji događaj koji je u prvom tromeseći i prvoj polovini godine je svakako sajam i grafike, 17. po redu. Kao što znate, već smo počeli sa pripremama, objavljen je konkurs za kratku priču koji traje do 20. januara. I to je svakako, kažem, nešto na što najviše moramo da obratimo pažnju kako bi sajam knjige i grafike kao i prethodnih godina zaista bio na jednom visokom nivou među 3-4 u Srbiji. Ove godine će biti od 11. odnosno 12. februara do 18. Tu imamo problema oko raspusta, pošto su raspusti prebačeni sad od 1. do 16. februara, tako da malo treba da se dogovorimo sa direktorima, pre svega osnovnim školama, onim prvacima koji bi mogli da se druže sa piscima, znate da to svake godine organizujemo. S obzirom da su na raspustu, vidjet ćemo kako ćemo sve to da uradimo, ali u svakom slučaju, kao i prethodnih godina, sajam knjige i grafike mora da bude zaista na tom nekom visokom nivou. Imaćemo interesantne pisce, očekujemo i na otvaranju da bude i ministar kulture, gospodin Tasovac, tako da zaista bi trebalo sajam knjige i grafike da bude kao i prethodnih godina onako kako treba. Naravno, pri kraju sajma ćemo objaviti dobitnike kratkih priča, nagrade za kratku priču i onih 10-12 radova koji će ući u zbornik za kratku priču i naravno sajamska priznanja. A sada bioskop? Naravno, bioskop, u svakom slučaju bioskop radi. Već imamo, ja mislim da imamo trenutno dve predstave. Jedan je, da kažem, dečiji film, jedan je film za starije. Bioskop zaista prošle godine radio fenomenalno, nema razloga da ne radi ni ove godine, tako zaista ispunio više nego sva naša očekivanja. Mi ćemo kao Dom kulture učestvovati inače i na Božićnoj školi, očekujemo da se dosta dece priključe našim sekcijama, pre svega mislimo na folklor, da kažemo da je za ove najmlađe, za ove koji se prvi put upisuju u folklorne sekcije, upis besplatan, tako da svi oni koji su zainteresovani, koji roditelji ili sama deca koja vole te narodne igre, neka dođu u Dom kulture i neka se upišu, znači do kraja ovog polugodja, da kažem, upis je besplatan. Da,